Ćao, kako se zoveš i odakle si? Lazar Virijević, TK Reket klub iz Beograda. Aha. I kako ti ovde? Pa super, imam dosta drugara iz Bosne i Hercegovine, iz Hrvatske, pa se družim. E, super, je li malo drugčije nego na drugim turnirima? Pa jeste, ipak je on međunarodni, pa ipak se malo razlikuje. E, hvala ti. Ajde sad, ko će sledeći? Ajde. Ti ćeš. Kako se zoveš? Sergej Živković i živim u Beogradu, treniram u TK Reket. Aha, u Reket. Važi. A, jel si prošao u glavni žep? Jesam. Aha, dobro. A tebi kako se čini ovde? Meni je ovde super. Slično ko smrikva. Odlično je. Aha, e, to je dobro. Svi ovi turniri. Hoćemo Todora? Ajde. Znači ime, prezime? Ja sam Todor Vukomanović, dolazim iz Beograda, iz TK Crvene zvezde, meni je ovde lepo, očito ima mnogo drugara iz međunarodnih zemlja. Aha, i ti si prošao dalje, si? Da. Pa dobro, nisam sumnjao, a dobro, hoće sad neko drugi? Može. Ja sam Nikola Lulić, dolazim iz Beograda, treniram u TK Partizan, ovde mi je baš lepo, imamo baš puno drugara. I u hotelu sam iznajmili tamo da živimo i sve tako je lepo i sve se isplaniralo i bilo je bolje nego što smo zamislili. Lepše, a? Da. Ceo dan se družite ovdje? Da. Super. Ko će sad, ajde devojčica? Ja neću. Aj Tara. Moj, hoćeš. Ajde prvo ne. Tara pa ti, viš da se ne. Tara uopšte ne slidi. Tara malo ovdje da se vidimo. Ja sam Tara Mihaljević, dolazim iz Beograda, iz teniskog kluba Reket. Slagaću se sa Sergejem da ovo strašno liči na smrikvu, samo što mi se malo više sviđa kod smrikve, zato što su devojčice imale prednost. Ovde ponovo dečaci imaju prednost. A jeste, smeta, mnogo ih je više. Ali, da. Ali sve u svemu je odličan turnir i zamišljala sam malo, kako da kažem, gore. Malo je bolje nego što sam zamišljala. Aha, super, a po čemu liči na smrikvu? Pa ne znam, nekako po druženju, pa da, po atmosferi i mečevi, dobro, ajde, na smrikvi se nije igralo po grupama, ali mečevi sve nekako, što liči mi na smrikvu. Dobro, dobro. Ajmo, kako se zoveš? Jao, pa nije valjda da se stidiš. Da nije Lazar, dođe samo vam, da nije Lazar tvoj brat? Da. E, pa vidim, odmah sam znao. A ti kako se zoveš? Malo samo ja da se vidi. Ja sam Matija Dimitrijević. Aha, Matija. E, Matija, znaš da ćeš dobiti poklone ovdje neke? Znam. A još ih nisi dobio? Ne. E pa dobro. Trebamo sada dobro. Znaš šta će biti sve sada na svečanom otvorenju? Vatromet. Pa bit će neki klovnovi, svašta će biti. I mađioničari. Aha, i mađioničari, da. Ovo će biti jedan mađioničar. Hoće. Ja, ne, jedan, ja mislim nekoliko. A ja sam u tenis klubu Stari grad. U Šapcu. E, hvala vam puno i da dogurate što dalje i da se lepo družite. Hvala, čao. Ćao. Ćao.